dobra zemlja. U grupama Dobra i Bolja zemlja bilo je živo i živahno i tokom leta. Peci Oroš iz Vojvodine verovatno tokom putovanja na more zabeležio je kako se voze traktori u zapadnoj Srbiji. Verovali li ne, ova IMT reklo bi se od pozadi i to sa sve prikulicom je postigao brzinu od oko 60 km na sat. Neverovatno, to se zove, deco, volite li brzu vožnju, ali eto kako naši planinci znaju da teraju traktore po zapadnoj Srbiji. Dušan Čučilović nam je poslao ovu neobičnu sliku. Pile 1, a bataka 4. Mala šala. U stvari ne radi se o tako retkom poremećaju, dva spojena embriona, ali zanimljivo je da ptica možda funkcioniše tako sve do operjavanja, pa možda i posle. Ovo je potpuno nova dimenzija grill pileta. Žetva je u toku i to je jedan od utisaka prošle nedelje. Neke regione, ali retke, suša kao da nije pogodila. Boban Obradović nam je poslao fotografije žetve iz okoline Kraljeva, gde vidimo neobičajno dobre klipove za ovu godinu. Berbu je započeo i Milan Spasojević. Aleksandar Aca Piperski se pohvalio svojim kravama. Biće izazov za stočare da ove godine sačuvaju genetiku. I na kraju najlepša slika koju nam je poslao Aleksandar Srećković Miličić. Ako nam nečeg treba na selima, onda su to sigurno trudnice. Dragi gledaci, šta je najvažnija tema?